Coaching je reč koja već dugo nekako proteže se kroz različite kompanije i svi pričamo o njoj, ali i dalje postoje ljudi koji nisu u potpunosti sigurni šta to tačno znači. Svi znate priču o Picassu kada je sedeo u restoranu, prišla mu je starija gospođa i zamolila ga da joj nešto nacrta. Naravno, rekao je Picasso, uzeo salvetu i za 1 minut nacrtao crtež. Izgovorio je ogromnu cifru za koju bi gospođi prodao taj crtež, ona je bila šokirana i rekla je, pa ne razumem zbog čega, pa trebalo vam je samo minut da ga nacrtate. Picasso je odgovorio, da, samo minut i 20 godina rada. Ova priča za nas je onako izuzetan primer toga kako smo mi svi zapravo sklop puno malih akcija koje smo radili na sebi, koje su nas dovele do momenta gde smo sada. Kakve to veze ima sa coachingom? Coaching zapravo nam govori o tome da postoje nekoliko koraka koje moramo sprovesti kako bismo napredovali dalje u svom razvoju. Prvi korak se zove pronalaženje idealnog sebe. Da vidimo šta je to što mi želimo da postignemo. Kakvi bi mi to bili kada bismo ostvarili sve svoje razvojne ciljeve? Drugi korak je da budemo u potpunosti svesni šta je to realna ja. Dakle, gde se ja nalazim trenutno u odnosu na ono što želim da postignem. Treći korak nas dovodi do toga da umemo da proizvedemo seriju malih akcija koje su dovoljno motivišuće da nećemo odustati, a koje će nas voditi ka onom krajnjem cilju ili onoj idealnog sebe. Poslednji korak je da kada prolazimo kroz promenu, ponekad imamo okruženje koje nas posmatra kao stara ja i ne dozvoljava nam da izađemo iz stara ja i postanemo nova ja. Dakle, taj poslednji korak bi bio da vidimo ko se to oko nas nalazi, a ko nam je u kontekstu naše promene ključna osoba koja treba da nas podrži i da bude tu za nas. Sve ove korake nekome je lakše, a nekome teže da sam sprovede i tu na scenu dolazi coach. Osoba koja je tu za vas i koja vam pomaže da budete sigurni da ste na pravom putu. Coaching može da bude individualni, grupni ili timski. Individualni kada radimo 1 na 1. Grupni i timski coaching se razlikuju u tome što je zapravo grupni coaching sklop individua sa kojima radimo samo u isto vreme, dakle imamo više ljudi sa kojima vodimo coaching, dok je tim kada imamo osobe koje su okupljene oko isteg cilja i bave se coachingom na temu dolaženja do tog cilja i proizvođenja akcionih koraka.